Stvarno nisu normalni, ali hajmo da krenemo. Kada imala... Ej! Dernjaš bre, debela! Izvinjam se, nije. Da li si ikada imala kriminalne ponude u smislu za neki organizovani kriminal ili da li si imala neke kontakte sa kriminalcima, nekim ozbiljnijim ili na celog života? Mačela, kako je ona to lagano rekla, buraz? Znaš, brate, ona pa Velja, razumeš, to je priča, buraz, gle. Kriminalcima, nekim ozbiljnijim ili na celog života? Mace! Celog života. Dobro, i kako si se oduprala tim pozivima? Te bra, gle ova, brate, ne može da sedi u stolica, ne može da izdrži, buraz. Pa znaš šta je najgore, što mene to kao i radi? Nju radi, je. Nju radi. Na glavi je baš deluje onako ono naš, kao gangsterski. Ali razumeš, nju radi, brate. Razumeš, ali... Tako sam... Da, ovaj Rajf je onako baš gangsta shit, OG, OG. Na gangstera, da. Bože, na zdravlje. Svašta. Na zdravlje, druže. Na zdravlje, brate. To ako nije japanska zastava na gaćama, sad nisu ništa uradili. Idi seri sebe. Evo, šta mi radi na live-u, brate. Nado je trcno, brate, trcno. Dobro. Nema šta, tebra, ovo su pune gaće, ovo je čorbasto bilo. Odvrnuo sam Slavinu, nije htjela da stane. Ma da, ovo je čorbasto. Ja, lele, nemoj se brinuti, dedi. Opraću se posle. Šta se kupat, nisi usrao, bre. Smešno, Miki, ja? Smešno, smešno. Usrao kad Miki ti. Miki se smeje, brate. Ja, čekaj. Uživamo u reakcijama. Uživamo u reakcijama, Kako si se oduprala tim pozivima? Pa znaš šta je najgore? Tebra, objasnio sam Igoru kako se sere na live-u, brate. Uživamo u reakcijama, Čorbasto. Na zdravlje. Nju radi, je. Nju Na radi. glavi je baš deluje onako ono naš. Tako sam... Da, ovaj Rajf je onako baš gangsta shit, OG, OG. Na gangstera, da. Bože, na zdravlje. Svašta. A ovo je puštilo 100%. Priznaj, bato, da si puštio u gaći. Evo, ajmo dalje. Što mene to kao i radi, razumeš, ali tako sam i rasla, meni i tata nije bio kriminalac, ali poznavao je, bio i u društvu. Šta pričaju ribe? A čemu ovo? Ljudi, je li ovo kao neki skeč ili je ozbiljna priča, brate, a? Ne znam. Majke vam, ja ne mogu skontam. Možda je kada je bila beba, brate, bila u tim krugovima. Da. Valjala dop dok je imala 3 godine, znaš ono. Prvo je valjala dop pa je prohodala. Da. Prva reč je bila dop. Ja sam uzrastala uz... A nije, vidiš, ovo je Milica Marija Ćalić u emisiju Trendu sa N. Nije, ovo je ozbiljna priča, burez. Brat Lutke, Barbiki i Ozbiljare, pištolj. brate. Aha, vidi. Ja sam uzrastala uz brat Lutke, Barbiki i pištolj. Brat Lutke, Barbiki i pištolje, respekt. Ja sam uz pištolja, ali vode. Verovatno Ja sam imao isto. loptu iz olju, brate, da. Šta si ti htio kažeš, Miki, verovatno? Verovatno i ja sam tako prošao kad uzeš kuglicu i pucaš pištolj, brate, i upucaš, brate, nekoga i upucaš zid, brate, to je to. Da, Miki, bre, jesi ti na pauzu, brate? Ne, brate, pa da se smijemo, brate, da se ne smijemo, brate. Zajebate, dobra, Miki, dobra. Da. Ajde, idemo dalje. Tako da meni je to... Ko dobar dan, ko tebe sad neko da pozove na kafu, tako meni neko dođe ponudi nešto, ali naravno mene to ne zanima. Šta priča, riba, debra. Dobro. Ali ova koja je mrtva ozbiljna je gledaj kao intervjuše, znaš, mrtva ozbiljna. Jer, kažem ti, opet naučena lekcija, sve što je brzo to je ukusu, sve što brzo dođe, brzo i ode. Bravo. Koliko god da ti uživaš u tom trenutku, platit ćeš, koštaće te, Bravo. negdje će da te košta, ništa. Čime se bavi ova cura? Može neko da me Pa prosveti? kriminalom je si glup! Da, Ugla, to je ono, to je nezvanično. Čime se zvanično ne znam, možda je influencerka kao ja. Zvanično,
I rešila sam, znaš, Poznata malo je neka, ne znam. Ma drži bre, radi ovo, nutricionista, daje prehranu, brate, za trening. Kristijan Golubović. On ne da malo ove voditeljke neku Rešila prehranu. sam, znaš, malo da radim neke mnogo zdravije stvari. Da. Ona je bila tu kad je bilo ono... A ne, ali voditeljka je god, voditeljka koja je mrtva ozbiljna sluša ovo intervjuše, kao, znaš. Voditeljka je Ne, ali 100% je ona isto u priči, nego neće kaže, znaš. Da, ona je... Guta banane! Ja možda guta banane, majke vam, burez. Jel to realno, a? Moguće. Ovo ima pesmu. Koju? Kao ono, neki blok, level up. Kao... Ne, zovi me. Da. Zemlja je ravna Jote, zašto će ovako tiho jebote? A, pa zato što je hrom utišao. kao jedna tepsija. Naravno, vi kada dođete do kraja sveta, vi propadnete. Gde? U crnu rupu. Također kao jedna tepsija. Naravno, vi kada dođete do kraja sveta, vi propadnete. Gde? U crnu rupu. Zato niko nije mogao da... Vi se smijete. Izvinite. Meni ovo nije smiješno, iskreno, ali je mnogo ljudi je nestalo i to se jako vešto krije. Da svi koji su došli do kraja propali su i nestali se. Njima se gubi svaki trag, njima se briše identitet, brišu im se porodice, briše im se porodično stablo, kao da nisu nikad postojali. Zato što oni ne žele da mi znamo da je zemlja ravna ploča. Što znači da, buraz. Ima smisla se... Znači ima smisla kad malo bolje razmisliš. Ljudi, kad malo bolje razmislite. Oko nas je crna rupa. Kontaš? Meni mačak pobegao kad sam bio mali, 100% sad u crne rupije. Pa to ti pričam. Prijatno. Jebeš budale, brate. Šta mi on treba u život da čuje? Zemlja je ravna... Ne, respekt. Tetoviran pesma, čije bolje? Ja, ovo je ludo. Ovo je brat, Lud ko zvo. Ne, ali ovo mi je još jači od ove koje prozivate, bra. Gledaj na šta liči, bra. Radojko ili Milica Pavlović? Izvini. Ovo mi je ono last boss slay, brate, bukvalno kao. Tetoviran pesma. Nikad čuo. Ne? Ne. Dobro. A znam samo da Emo Radojko da je jedan od najiritantnijih ljudi koje sam ikada video. Vidi, ja sam znao da je Emo Radojko jedna od najiritantnijih ljudi koje sam ikada video. Kada ga je stršljeno jeo. Izvini. Pčelarski pripravnik. Mislim kao, prestani da pevaš, ne maltretiraj na mozak. To je to. Misliš da nije za ovaj posao? Za koji posao? Za muzički. Zajebaš? Ima smisla što je rekao. Ne, rekao je on sve tačno, buraz, nije ništa sporno. Nego način na koji je rekao. I on je jel me zajebavaš. On je jel me zajebavaš, bukvalno te, bro, on je bukvalno ono naš. Gde su mi nao? Čare jebeni ne mogu da nađem nigde. A gdje si ih posljednji put ostavio? Šta gdje? Da, ljubav, ostavio sam ih ovdje, znaš, ovdje sam već, a sad ih tražim jer one više nisu tu. Pa ja da znam gdje sam ih ostavio. Da ih tražio sam, bre, da li si blesava ti, bre? Dobro, samo hoću da ti pomogu. Ne pomogneš. Ljudi najviše vole kad čutite. Jo, brate, znate da ova riba ono okrčila onaj, kao žene u muškim kurac ulogama, bravo. Gde je to? Žene u muškim ulogama, nebitno, negde. Vjerovatno je skinula koliko smo isprozivali. Da, i tu je nešto, ona jela govno i mi smo je malo isprozivali, prokomentarisali to što ona rekla. I naravno, kao svaka žena, kada kaže nešto glupo, izjavi nešto glupo, izlupeta se, iskenja se, mora da izbaci video u kom kaže pa čekaj, ali ja sam samo rekla, kao, šta, kao, u čemu je problem? Znaš, kao, i sad ona priča priču, slušajte, ovo je šok bomba. Ljudi najviše vole kad čutite, pogotovo ako ste žensko, i to se nadovezujem na onaj svoj prethodni video gde sam rekla da muškarci mene na ovoj aplikaciji prozivaju. Da, zato što si žensko, a ne zato što pričaš gluposti, ali zato što si žensko treba čutiš, jel tako? Ajmo feministkinje, udružite se. Da, ima veće cvike od Stankela, ovo objasnila Stankeli par stvari. Zbog toga šta pričam. Ovo je došlo iz crne rupe.
Vi možete da zamislite dokle je to došlo, da ako vi nešto kažete kao žensko, a niste samo da otvarate usta i trepćete očima na pesme na TikToku, to je katastrofa. Aha, znači, pričamo sada, pokreće se narativ koji žene, jel te, masovno pokreću u posljednje vreme i masovno je zastupljeno da žene, ako kažu nešto glupo ili urade nešto glupo i to se prokomentariše i osudi, da je to napad na to što su one žene. Znači, muškarci napadaju žene time što komentarišu nešto je žena uradila. Da ja prokomentarišem nešto što je muškarac glupo uradio si, vi se smejali. I taj muškarac bi se pokrio ušima i nestao bi, ili bi uzeo da me proziva. Ali žena neće da me proziva, neće da se pokrije ušima, nego će da kaže, a vidite, on napada žene. Pa da, ako se ja iskenjam i nekome osudi što sam se iskenjala, jebi ga. Ja sam žena, ne smijem da se izgleda iskenjam na ulicu. Ne mogu da verujem. Znači, ja ne znam šta je sa ribama, buraz. Spaljene skroz. Imam ideju. Slušaj, ja. Imam ideju. Vozit ću sporije u levoj traci. Ali ovo su sigurno najgori ljudi na svetu. Najgori ljudi na svetu. Imam ideju. Vozit ću sporije u levoj traci. Nema blicaš te, brat, trubiš, kaki, oni voze levom trakom. $1.500 ovdje je kazna za to, brat. Stvarno? Da. Čak voziš u levoj traci sporo? Da. Respekt. Ispod 80 ako voziš $1.500. Respekt. Danas oprosti svima. Ne zato što zaslužuju tvoj oproštaj, već jer ti zaslužuješ mir. Došao da prefleksuje Isusu. Kao, gledaj Pope kakvu čuku imam, ajmo si amin u četu. Ajmo si amin u četu, ko ne napiše amin u četu. Nije vernik, ajmo amin i srce u četu. Vidi kako je ona Popu pokazala svoje dijamante. Pope, jesi vidio ovo, Pope? Ali ovo je do jaja, majke. Jer ovo je onako baš respekt. Riba ima muda, riba je došla i znaš, boli je ceo kurac, sad da li će ona da ispada ono najjeftinija riba ikada ispred crkve ili ne. Ona je snimila TikTok, izgrmela, rekla oprosti, to je to, brate, ćao. Znači, respekt, majke mi. Ja poštujem ta muda, razumeš? Ova devojka ne jebe ništa, ne jebe sistem 2%, tera svoju priču i ćao, brate. To je to. Ljudi, šta kažete ovo, jel mislite da je vreme za neki diss track battle između Klinca i Rozija? Pa ovo je namjerno napravi jer zna da ćeš ti reagirat, trolujete, ti si glupi od nje. Buraz, baš sumnjam da je to namera. Baš sumnjam da je to namera, Buraz. Kako si naivan. Imam jedno kvalitetno pitanje, da li posle skidaš te lajkove s objava ili šta? Ne, ja ostavim lajk, tebra, respektujem trud, razumeš? Šta isto ko dobija, Klinac ili Rosie, brate? Ja jedva čekam da vidim. How old are you? I'm 19. Jeste vidjeli ovo? How old are you? I'm 19. I guess let's start over there. What's your reason for popping? How old do you say you were? I said I was 19. It's kind of old. Kinda old, izvidite, ljudi, kinda old. 19 godina. Buraz, rok trajanja polako ističe. Sorry. Gledao. Kaže, lik ima 1,60 i traži ribu. Brate,
Pronađi prvo ostatak sebe. Ja moram da se zauzmem za moje short kingove. Ja moram da se zauzmem za moje short kingove. Šta si ti, bre, sve glumi ova riba, te, bra? Ajde vidimo mi ovu ribu. Ako ona može da osuđuje muškarce na osnovu fizičkog izgleda i ih proziva da su niski, možemo mi nju da prokomentarišemo fizički, jel tako? Šta je ovo? Šta je ovo? Prekrivila se buraz, struk, obim, brate, te psije, razumeš? Ono crna rupa posle nje, razumeš? Jel nema džinđove u pupku? Ne, napunila pupak džinđuvama, buraz i kao gas. Razumeš, a kao slika se u teretani pa ispada kao da trenera, a glej, ruku, samo ruke radi, buraz, ima ruke veće od redovnog, buraz. Da. Razumeš? Čekaj, ali zašto ti ribo dolaziš i prozivaš muškarci jer su niski? Čemu? Čemu gubljenje? Čemu, bret? Buraz, lopatom treba da je udariš u facu, majke mi. Motikom te, bra. Možda će onda liči na nešto u pičku materinu. Što lopatom izgleda već dobila lopatu. Gledaj koji krompir od ribe, burez. Ona našla moje short kingove da proziva. Ona našla moje short kingove da proziva, burez. Nije ova udarena lopatom, ova, brate, je budžakom udarena, brate, ja da ti kažem. Budakom. To, budakom. Tebi žao bivšeg. Meni kilometara na autu koje sam nabila zbog njega. Kilometara kurca koje je nabila zbog njega. Da se mi razumemo, te, bra. Znači, gledaj, veće od auta, ja ne vidim koji je auto od nje, buraz, gledaj. Gledaj ovo, te, bra. Zaklonila automobilce. A? O, Panda, Grande Punto, šta je? Da, ne mogu da skontam ni ja. Ko piksla ispala iz autobusa. Jo, bra, da imam šta je bitno kod dečka. Bože. Ja imam puka, ali sad liči na prase. Ne, preglupa riba, te, bra. Napusti TikTok njemu. Ne, ali znaš, kada ribe ovo rade, to je okej, to je potpuno u redu, a kad ja dođem i kažem neka je debela, neka je ružna, neka ima male sise, neka nema dupe, ja sam demon! Pa kako žene mogu da kažu da su muškarci niski? I da kao to ne bude, da to je okej i društveno prihvatljivo, pa nije! Jebem ti leba! Skidam like, mrš! A kad mi to radimo, onda su šovinisti, da, muškarci su demoni. Vidiš što si malo zdepastija. Mizogini, ljudi me napadaju. Jau, pomoća. Feministki, udružite se. Mrš! Jao ga. Pogledajte čoveka, molim vas. Pogledajte čoveka, molim vas. Ovo, brate, koji jump scare, brate. Vidi ga, na što liči. Gleda Devito, brate. Staje zlatni zubčevi, još sad će pričati. To, tako je. Ne, pregrovala se šminkom, ali ona je riba i proziva likove što su niski, brate. Ajde, molim te. Šta, hoće onda i velik kurac da ima, ajde, šta. Ja, dobit ćeš, brate, kobasicu, onu čajnu. Vidi šta je Đorđe napisao, to je pečurka, brate, Devito ima dijamante na zubima, ova ih nema. Nije da nije, Tevra. Sedim ja ovako i uživam u životu. Tevra, gledaj, slatka devojka, full. A slušajte kako nije hejt, nego me podsjetila na pečurku. U fazonu sam ova riba za pečurku 1/1. Sedim ja ovako i uživam u životu i iznerviram se kad uđem na video za mog najboljeg druga. Pečurka, ovo je tvoja žena, ja ti se kunem, bre. Ta preslatka je te, bra. Učitam komentare na jedan. Ili za Miki, brate, šta kažeš? A Miki je otišao da drka. Miki sa puljama čora već, brate. 0-9. Lala. Ipak za Mikija. Pa mislim slatka je. Dobra devojka, braćo, nije loše, brate. To, za Mikija. Miki, koje si ti godište? 2004, brate. To ti pričam, ti si okej, ti možeš da močeš. Za nas dvoje. Na drugi, na treći. I želudac mi se ovako preokreće. Ovako. Punim se gore dole. Skače ovako. Jesi ti to Miki rekao ozbiljno? Ozbiljno. Ne veruješ šta pričam.
Ili kao ozbiljno. Toliko ste smorili više sa onim fazonom drug, pa drugo stanje, da je to nerealno. Dobro, ne moramo baš slušati. Evo zašto je tvoj penis Ej, slušajte ovo, za penis. veći nego što... Evo Zašto je tvoj penis vjerojatno veći nego... zašto je tvoj penis verovatno veći nego što misliš. Za početak, prosječna veličina penisa... Pa glej, zašto je moj penis veći nego što mislim? Ja mislim da je moj penis metar. Ne, ali ja ću kažem, ja uopšte ne mislim da mi je velik penis. Ja mislim. Ali čekaj, ali... Ne znam, ajde slušajte. se zapravo od 13 do 14 cm i to je mnogo manje nego što ljudi zapravo misle. Ok, u Srbiji nešto 13? manje od 15 cm. Ono što je Nešto manje od 15 cm je prosek. Šta ti kažeš? Miki. Šta? Ne valja, Brate, a? ja... Manje od 15 cm. Može to bolje. Može. Znaš šta kaže Miki? Može to bolje. Možda se navuče Miki na 16. Miki, može to bolje od 15, a? Pa dobro igraju, brate. Ajde donesi mi kocu. Molim te. Ujevo. Aj, kako sam gentleman, čak sam rekao molim te. što je zanimljivo jeste da preko 50% muškaraca kaže da bi volilo da ima veći penis. Ono što će se utišiti jeste... Iskreno, ja sam uvek u fazonu što ne bih imao veći. Nikad ne može da fali, jel da? Da. Jer kao, devojke kažu, jao kad je velik boli, ali ja mislim da devojke lažu, zato što buraz, koja žena se ikad požalila na velik kurac, jel da? Ja nisam čuo. Ne, meni je nerealno kao, jao, mnogo je velik, prevelik je, i onda kad ja kažem ja bih veći, ne, ljubavi, tvoj je taman, moj je taman, za šta buraz, da izbaci hranu između zuba posle obroka, ne razumem. Čačkolj, buraz. Jeste to da otprilike samo što će se utišiti jeste da ima veći penis. Ono što će se utišiti jeste to da otprilike samo 5 do 7% populacije ima penis veći od 16 cm. To sve... Le. 5 do 7. 5 do 7%. Miki, jel spadaš u 5 do 7%? Ja bi tela, ali nisam taj. Sve to normalno, pa zato što je dužina vagine otprilike maksimalno 10 cm. Maksimalno 10. Je li istina da je dužina vagine 10 cm maksimalno? Pa gdje ide onda u debelo crevo? Kaže Čurka, gdje ide onda u debelo crevo? Ali evo, to jeste pitanje, čekaj, ako je 10 cm vagina, gdje moj kurac ode? Crnu rupu, brate. I van tepsije, jel? Da. Rupu. Izgleda da tvoj tačno 10, brate. A izgleda moj tačno 10, je moguće? Moguće, brate. Ljudi, pa meni je tačno 10 cm. A jesi došao do kraja? Ja još nisam do kraja, došao sam još jedan level. Da dođem do gazde. Mario ga. Princezu, brate, pomari. A gazda je neka pastrmka, buraz, jer se osjeća nešto. Da, štuka, brate. Jer se nešto osjeća dole, brate, žestoko. Da. Neki oslić. Majka, Za Nikolda da sam došao, brate. Kiseli kupus je poslednji boss. Ljudi, to je zdravo, iskreno. Ja ne mogu te, ovo je stvarno boleština. Ne znam ko nas. Ja, gdje mi nađe. Ja ne znam ko nas je sastavio, brate. Ne znam. Duše vagina također može se rastegnuti oko odnosa, ali to je sve druga... Vagina može se rastegne, buraz, jesi čuo? Vagina ti dođe kao oni gumeni crvić. Jebot. Čekaj, izvini, ali... Evo neko je napisao na 10 cm dobiješ retrigu, brate. Moguće, buraz. 3 skatera, brate. Tero, 12 cm maksimum, gotovo, buraz. A gledajte ovo, molim vas ljudi, gledajte ovo. Ja ovo kad sam video, sve ti jebem. Slušajte ovo, molim vas. Izvini, ali silo si, draga. Da. Kako je došlo do toga? Kako je pogledala? Ne, silovana si, draga.
A kako je došla do toga? Čekaj, izvini, ali silo si, draga. Da. Kako je došlo do toga? Ne znam, ljudi, aj pogađajte. Ja ću prvi. Debra, ja mislim da se saplela se i liko je dohvatio ovako u špansku kragnu i gurno i... U grife, da, moguće. Ja mislim da je to bilo protiv njene volje. Misliš? Pa ne znam, tako mi delo. Jer nije oduševljen na pitanju, jel? Pa neće to se sigurno. Mislite, ljudi, lik je ode u crnu rupu. Misliš da je to? Jadno od tebe, što je jadno od mene, Tina. Debra, vidiš da se ova frapirala, nisam ja snimio ovo, nisam ja ovo objavio. Brate. Da, zašto? Pa, kladio se sa drugarima da će izgubiti nevinost pre... Šta je to bilo, 17. rođendan? Ovo je, brate, obećavajući kockar, Debra. On se kladio da će izgubiti nevinost pre 17. I zato što nije izgubio pre 17. odlučio da siluje devojku da bi dobio opkladu. Debra, to sve je posvećen kockar, mislim. Posvećen, brate. Ne, ovako, ja mogu da osudim to što je on silao, moram da osudim i zato što je to stvarno odvratno, degutantno i bolesno i tog lika treba masakrirati od batina, to stoji, i u zatvor ga staviti, ali moram da pohvalim njegovu posvećenost da pobedi opkladu, razumeš? Tako da taj deo jedino možemo da pohvalimo, razumeš, jer smo kockari, jel tako? Zato što smo svi ovde kockari, jednostavno ne možemo da zažmurimo na jedno oko, znači moramo da zažmurimo na jedno oko da bismo pohvalili jednu polovinu dela, razumeš? Ali lika treba naći, olomiti ga od batina i postigu zatvor. Da li se slažete? Da. Da, lik Olinovo, pa lik kao ja na kraju svakog live-a, Debra, Olinovo, Debra pa šta bude, razumeš? To, dobro. Što imam osjećaj da ovo ode viral u PM? Neće, nadam se. Baka prase, najveći mizoginista, kako se kaže? Pičko materiju više. Mizoginista. Najveći mizoginista na svetu. Ti ćeš da biješ svog čoveka kockara. Pa Debra, kockar, ne kockar, brate, ako siluješ ribu, stvarno te treba olomiti, buraz. Bio da si, Debra, bilo šta na svetu da siluješ devojku, znači ono, blamčina, buraz, kao ona je slabija od tebi, ti si faca što si na silu uzeo da je jebeš. Brate, boleština, buraz, ono, jezivo, majke mi. Mislim da je recimo silovo ljafa, ne bih se toliko potresao, razumeš? Dobro, ne znam kako bi baš prošao. Pa to, jer bi ti morao da pristaneš uglavnom, razumeš? Da. Ali, brate... Njemu za prvi put bilo teško. Da, ali ovo je baš, to je meni baš boleština, buraz. One day, or day one. Vidi me! Day one, bret. Vidi ovo. Prodao si se vragu, brat. Ja. Gle prvi komentar. Do vraga. Prodao se vragu, ej, ne lupaj gluposti. Vraže. Vraže. Matar. Double, ozbiljan double, ajmo si double u chatu! Ovaj lik, brate, ja ne znam. Najveći retardi na svetu, znači imaš toliko sportova i opcija, možda igraš bre odbojku sa nekim dobrim. A kad će brat da sredi obrve? To je najveća misterija Balkana, ja mislim 2025. godine. Buraz, ne, bukvalno moram motornu testeru da uzme na sredi obrve. Ribama, možeš da lepo ideš da se napadaš u svoju glavu i da zapravo naučiš da se braniš i da biješ. Da ne budeš mala cava, kome je najbitnije da lepo izgleda. Znaš kome je najbitnije da lepo izgleda? Ženama, buraz. Jel hoćeš da budeš žena? Gotovo, brat. Brat prso, te brat prso. Da. Ovako se Pečurka sprema za meč. 1-6. Za Martine. Pečurka klačovo, Debra, klačovo, brat. Ja dobio, brat. Taj će me prebije definitivno. Šta ti misliš, Miki? Šta je rekao Miki? Miki nije skapirao. Kaže, taj će me prebije definitivno. Miki, ja mislim da bi te ovaj dobio. Verovatno 2 udarca i čao, brat. Misliš da su 2 dovoljna da završiš? Možda i 1, ko zna. Bam! Ka. Don't get it. Jednom da ga
Ovako, Miki, gledaj live, Miki. Gledam. Gledaš live? A, Ovako jednom da te on i pobedio te, jel? pa da, brat. Gotov sam, mi nisam trenirao nikad kickbox da znam, brat. O, verujem. Ovo ima, brate, beli pojas, tako da... Da. Što bi rekao Mihajlo Lemek, zemljače, ode u žito. Aj, sljedeći TikTok. Miki, a ti hoćeš na spavanje? Nastavite program. A ova što se prekrivila, Burez, gle. Šta je ovo, Kamila, brate? Da, jel da, Burez, gle. Druže, šta ti je? Kamila! Ale, ne zove se Kamila, zove se drugačije, vjerovatno. Le, gotovo, riba se prekrivila, gle, ovo, brate, kiropraktičar treba da je malo razradi, gle. Bože. Ljubav je kad te neko Velike razlike između okej, budi ljute i što se ljute, šta sam pogrešio, pričaš šta. Pa tebra! Što riba mora bude ljuta jer sam ja nešto pogrešio? Uglavnom je riba ljuta jer je luda. Jer se slažete sa... Vi koji ste bili u vezi, valjda znate da... Što bre lupaš ti, nemojte je lupim sad. Nemoj mi ovdje da... Ljudi, ja se slažete da uglavnom u vezi, kad je riba ljuta, ljuta je zato što je nešto, reću, sanjala da se Ko prevari. zna, druže? Ko zna zašto ona ljuta, jel da? Tako je, i reći ti kaže... Ne zna ni ona sama. Ne zna ni ona sama, ni šta si uradio, ni zašto je ljuta. Buraz da je mora znači da si ti nešto uradio, ali na tebe će ga otrese, bato. Razumeš, da ti si najbolji. Ali tebra, ali kao šta sam pogrešio pričaš, šta sam ja pogrešio, ne razumem, gluposti. Dalje. Neće reći, jebi ga, samo sam iskren i izvini što sam te povredio, nije bila namera. Pa čekaj, pa ako ti ja kažem, izvini ljubavi, malo si se ugojila, ono, baš si pustila stomače. Što ja da se izvinjam što te povredio, pa ti si zapustila, jebote. Ja sam ušao u vezu sa ozbiljnom ribom, polako, saberi se. Koji si ja mizoginista, tebra. Ne, Burez, pa čekaj, realno pričamo, tebra. Što ja moram, zašto muškarac uvek treba se izvinjava? Zašto se žena ne izvini što se recimo ugojila? Nego ja što se rekao da je debela. Naprimer. Zašto to? Jel da? Ja vidim neko na TikToku, kažem, debela je, ja sam kriv. Ne, ona je kriva što je debela, razumeš, what the fuck? Ova riba, tebra, Ne, ova je riba zato što sam je ja isprozivao, riba umjesto da čuti, da ignoriše, ona mora da kaže, pošto je, to je ona što je prozivala lika koji je napisao ljubavno pismo. Da, ono trebalo bi. Tako je, trebalo bi, da. Znači, ona je isprozivala lika što je napisao ljubavno pismo, ja sam nju isprozivao što je isprozivala lika ni krivog ni dužnog i ona sad, njen odgovor na to je, ako ti se ne sviđa ne moraš da gledaš. Prevrće želudac od onoga što ja imam da kažem, postoji jedno magično dugme. Kako je to priča? Tačno vidiš, tebra, da je mala ono, buduća Ravak u Dubaji, kenjanje po čelu, razumeš, ono sto fast. Koje godište ovo? Koje godište? Koje god, brate, može kenjaš. Vi mene više nikad u životu... Nije ova dobro jebana, bato. Nije dobro, brate, slušaj moment kako priča, To magično dugme se zove blok i vi mene više nikad u životu ne vidite vrlo jednostavno. Tako da, mislim, svađajte se sami sa sobom ako je vama tako lakše, iako frustracije Ima, da. uglavnom ljudi leče, ali vi možete da ih ispoljite u mojim komentarima, pa ću vas ja svakako blokirati. Bravo. Ako vas je neko povrijedi, a moj video triggerovao, meni je stvarno žao, ja se nadam da ćete vi preboleti tu situaciju. I ako sam ja za 2 minuta mog monologa uspela toliko da zida će da radi. nerviram muškarca 30 godina, da on peni. Evo ga, muškarac u 30 godina! Slušaj, mala ljadro, bre, nemam 30, imam 28, jel izgledam starije, majka? Ljudi, jel izgledam toliko starije? Samo mi recite, jel izgledam kao da imam 30? Trupaju te uši u struku, bre. Izgledam sveže, bre, izgledam mlađe, evo te, držim se, brate, fenomenalno, eto sa 40 gledati kao da imam 38. 30 godina, da on peni, onda on treba malo prikazati. Da, do
Do mene što sam ja zapenio, a nije do tebe što se smeješ liku koji se trudi oko tebe. Pa naravno, pa opet je muškarac kriv, jel tako? Alo, ajmo svi muškarci retardi jedan u četu. 30 godina da on peni, onda on treba malo prikoče i da razmisli zašto se ja toliko nerviram, kao on je čovek bukvalno urlao. Ja sam se životno potresao, ljudi. Ja kad sam završio live, ja sam pomislio na Manoktel i setio sam se kako on nastavlja puder ovako i mislio kako dobro izgleda, kako je i koža sija na svetlu. Bio sam baš potrešen onako, baš mi je bila frka. Ali gledaj kako ona... Ali ona je ona osoba, kada se svađaš s njom i ona ništa nije u pravu, ali ti kaže, a što si se iznervirao? Što se tereš? A što se tere? A što si ti ljut sad? A misli da je Minja subota žensko. Sve okej, ja ni u jednom trenutku nisam ponizala muški rod, to što ste vi to... Aha, nije ponizala muški rod, ajmo dalje. U jednom trenutku nisam ponizala muški rod, to što ste vi to loše shvatili. Koji su mi retardi. Ona je izvrištala liku što je loše napisao pismo. Pa nije isprozivala muški rod, isprozivala je tog jednog muškarca. Koliko se jedan glup u stvari, ljudi, jel da? Ja sam zapravo preglup. Već nije moj problem. Po mojim komentarima vidim da ima dosta nelečenih, nenormalnih ljudi, tako da bi vam... Nelečenih, nenormalnih ljudi. Treba tebe izlečiti jednom kitom po čelu, ajmo dalje. Ele! Lele! Miki! Opa! Te ovo kao puž. Da. Ovo kao kućica dajete, bra, ne dupe, glej. Kućica, bukvalno. Puževa kućica. Na drvetu. Vidi, ležeći policajac, bukvalno, Lele. Lele. Bože, Miki, jesi ti vidio nekad ovako nešto? Nikad u životu, brate. Je bi ti promrljao te guzajem, priznaj. Možda bi, a možda i ne bi. Ne laži, bre. Što ne bi? Slušaj, kaže čovjek 75 kvadrata dvosobana. Aj, objasni Miki šta je smešno. Dvosoban stan. Pa da, ali što? Kakve veze ima? Dobro, ajmo dalje. Pa nemoj da... Objasni foru za 75 kvadrata. Ja nisam skapirao, brate. Ja iskapirao, objasni za 75 kvadrata dvosoban foru. Što smešno, razumno. Ubedljivo najjači stan na Balkanu. A dobra cura, svaka čast. Šta? Dobra cura, iskreno. Jo, a ova kakva je? Čekaj, stani. Ajmo ljudi ocene. Miki, šta kažeš ti? Brate, 9. 9? Miki, pa ti imaš standarde visoke, a, respekt. A to? Lala, 9, 7... Šta bi te otresla u krevet i gotovo, brat, mene, iskreno. Ne znam za ostale. Šta bi ti uradila? Otresla od krevet i čao, brat. Gotov si za 3 sekunde. Pa verujem ti Miki skroz. Ne. Od mene, brate... 7. Brate, sedmica, čista sedmica. Sedmica, brate. Samo jedno dupe od nje, ništa drugo, brate. Možda zna, brate, uproštene reči da reši. Misliš da zna? Pa ja bi dao 8 ako zna 8-osmerku. Ajde, pitat ćemo pa ono. Te bra, možda da je dovedemo na live, da reši 8-osmerku. A, brate. Zašto je postalo normalno da devojke... A čekaj, nešto je ovdje bilo, mislim da je komentar neki bio zanimljiv, ali ne mogu sjetiti šta je bilo. No. Hello, my love! Zapalila se tamo, brate, ko da je bacio moli neku u kuhinju, pa sad ću reći. Lala! A ova Miki? Dobra, brate. Dobra, a? Lele, ovo mene je uplašilo. Ali, ja kao onako ozbiljan somalijer žena, mogu da kažem da ima malo širi struk. A da se izgleda, desetka te bra, ne lupa i gluposti. Ovo, na izgled, na prvu 10, ali kad zagledaš malo bolje,
Ba pušti malo nek se kreće da vidim. Ajde, ne mogu. Lutko moja rođena. Ovoj ne mogu dati više od 8. Izvinite, molim vas, ali ne mogu više od 8 da joj dam. Brate, moja posljednja ponuda je 8. Ja zaista, evo, potrudio bi se da joj dam više, ali nemam više od 8. Šta kažeš, 8? 8,5, brate. Ne, ali... Pogledaj drugi komentar, molim te, pogledaj drugi komentar. Glej, faca sise realno dobar kombo ima, a? Aj vrv Monteverest, what the fuck. Osmica, ne možemo joj više od 8 dati zbog tela, ali sise faca, brate, glej, telo joj je neka 5, razumeš, vidiš, tačno vidiš po telu, 5, 6, a faca sise kombo 10 i onda jednostavno kad po ta dva sabereš, ne možeš više od 8 da daš. Mikija bi je parkirao? Ma de ne. Ne zna se, brat. Možda. Evo ga još jedan reper, ljudi, ja nalazim ovde skrivene talente na TikToku koji grme, slušajte ovo. Jel ovo reklama za Zubara, ne razumijem? Kao podhitno kod Zubara svi. Vampi party, bato. Vampi party. Šalim se. Malo mi je neprijatno, moram da vam priznam da mi je malo neprijatno to gledam. Oooo, jeste ga vidjeli kad ga je ispod vrata pa ga zavrnula, gle ovo. Gle ovo je. Aha, i ovdje, ovdje. Buraz? Ne, ovo je, brate, Busta Rhymes, brate, kako je mene. Tebra, ovo je reinkarnacija Buraz Tupaka, Buraz, nije upucan lažu, samo je promenio pol. Promenio je pol, Tupak! A? Spao stepsije u crnu rupu. Da. Vidi kako si zavozala, alo? Prepa, jumpscare, tebra. Novi horror film izgleda i su. Jastuk je postao neudoban, pa mi treba nečiji biceps. Ljudi, ja vama dajem ovde priliku da se javite devojci koji treba biceps. Moji bicepsi su, ja mislim, preveliki da bi bili jastuci, tako da ja se javiti neću. Ali vi možete. Znači, devojka ANNSSD. Znači, njoj treba jastuk biceps. Moji su na Airbnb-u već izdati. Da. Ali mislim, Pečurka, da je ovde, ovo je prilika za tebe. Tako je. Neka, fa. Čak ti ili Miki, brate, ne znam koji meč. Ne mora ja da budem svakom rame za plakanje. O tebra, gledaj, gde ovo, što ovo ne bi bio. Ili rame za spavanje. Nemaš ti geometarski. Biće za spavanje, što da ne, brate, Pečurka, što fali, brate. Ja nisam ja opštinski pečat, bre. Ha? Nisam ja opštinski pečat. Za spajete. Te ne, gledaj ovo, brate. A ne bi pečatirao, a? Ma ne. Dobro. Testiramo Pečurku, brate, jaki. Čuti, jaki u glavi. Gledaj! Miki, ovo je za tebe, brate. Je za njega kurac, za mene. Dej! Pa nisi ti opštinski pečar, Pečurka! A, nešto jesam. Galej stomak, brate, liposukcija 1/1, a? Vidi pupak, brate, kad jedeš kubana jaja možeš soda staviš. Ma da, tebra. Ne, ozbiljan pupak, moram priznati da je pupak ozbiljare. Seri, pa... Nije to. Ne, to pokažeš ti, to je drugi anime. Kako se zove... Taj možemo gledamo, taj isto predobar. Upravo je pokazala lika iz... Mislim, Dostanač pokazao lika iz Jujutsu Kaisena, hoće da gledamo. A kako se zove... Ali... Da, šta sam teo za ovu ribu? Gle, što ima, brate, maskicu kao ona riba iz mog klipa.
Ljudi, nisam teo da priznam ništa. Ali kao naš spontano ista mačkica. Ajmo dalje. To be a teacher. Da bude vaspitačica. Jao, brate, ovo je Beverly, koliko je Beverly smešan, bože sad čovjek. To be a teacher. Da bude vaspitačica. Marko, ostavi to! Ja sam preko LAN kaba povezan na kompjuter, na intermek, ali i preko Wi-Fi-a. Intermek. I Wi-Fi neka zna da zeki. Znate kako se zove Kier, višlica, produženi ono lokvanj od Kiera limuzina? Radim neku statistiku za NASU i za ono UFC. Koliko bi trebalo za pušte za frzek, to mi je zamjer. Kako? Kakva debilčina, bože. Lala! Au. Lala je Miki, jel da? Lele. Ajmo ocene, ljudi, od mene 9. Moram se složiti. 8. Mada, brate, dobro je, ovdje je dobro, kompaktno je složeno ovdje. Pa je možda zato 9, ali 8 mislim da je realno. Mada, brate... Dete, bre, brate. Ti si rekao možda... Da li možda... ovo punoletno, bre? 9 kao 0,9 sam rekao, ljudi, bre. Matevra, ako je maloletna i ovako se prezentuje, šta da je radim, razumeš? Slažete svi sa mnom. Pa evo kaže... Mi smo samo... Alo, Panteri, stari Mile što si obrisao komentar, pa i u dete može da se mete. Panteri! Mateja Kostić ima profil sliku Crvene zvezde, buraz. Ovaj na radar da vam se mete. Alo, ovaj na radar ga stavite, alo. Ovo je bolesnik neki. Alo. Ne, dobra ko zdravlje, buraz. Bila maletna, bila punoletna, buraz. Evo, Westbrook 2017. Sve se kako je ubijao lig, brate, respekt. Gledaj, brate, kraljicu moju najjaču, gledaj, brate. Da. Kraljica moja, ali pošto ovo početak live-a minus, zato što možda je samo pada da se mi TikTok pa da ugasi. 3600 ljudi. Evo, sad gleda 10.600. Znači, početak live-a. Lele! Gde je opštinski pečat, alo? 9. Ja mislim da ja... Fuj, evot. Koli je mermer radio. Ljudi, Koli je mermer radio, bravo. Ali što nećemo, odakle ove sisi izlazi više? Što neće, ja ne znam. Ja ne znam šta je s TikTokom, ali sve više i više. A gle ovo. Nemoguće. A gdje su ovdje sise? Gdje su sise? Alo, dostavljač, pogledaj ovo. Alo, ko je pojao sise? Gledaj ovo. Gledaj ovo. Ovo su džinđinovski sise. Jel da? Možda se porodilo umeđu vremenu, brate. Gdje su sise? Ma nije to ta riba, bre. Jeste, bre, to ta riba, bre. Pa ne, moguće, druže, gdje su sise? Gdje su sise? Gdje su sise? Moguće, brate, nas treba svaki ono, brate, što je rekla da je Elon Musk iz Republike Srpske da nam kaže gde su sise. Ne, brate, ovo je laž. Ovo je laž, te, bro, ovo je prevara. Nemoguće, ja sam sad, brate, ono... Ja sam obmanut, zabezeknut. Ludake, brate. Jel da? Da, brate. Vidi ovo? Ja se tresem, sad moram popiti tabletu sad. A vidi ovo? Au, jebo. Sise, where? Au. Disappear. Možda je uradila sise, jedino to mi pada na pamet. Vidiš, ovdje napisao čovjek sisa za medalju, a u ovom drugom kako si lepa. Znači, tu nešto ne štima. Nešto. Bože, koliko si lepa, sisa za medalju. Što neće da, upravo si. Ne slaže se. Jeste vidjeli ovo? Nekom život sreće nosi, nekom ništa baš. Kao ne okreće se ovaj život naš. Dobar, brate, komšija objasnio. What was the point of... Evo, politika, to je malo teža tema, nećemo to sad. To ćemo za sljedeći put. Lele!
Crveno oko ima, gleda ovo, brat. Ja mislite da je ovo real, ljudi, ili je ovo neka ekstaza, Photoshop? Neka kamikaza, a? Šta kažete? Sekla nešto Brenera ili brusila. Pa je upiknula. A? What the fuck? Dete, a buraz? Jebem ti dete, bukvalno, what the fuck te, gledaj ovo. Dete može da se mete. To ti vidi, gledaj ovo te, ajde. Ne, brate, zbog onih snista moramo bar dva videa da... Tebra, ako je ovo dete i roditelji dopuštaju detetu da ovo radi, onda treba i roditelje jebati i dete, buraz, pa ne znaš šta da vam kažem, majke mi. Treba nateći na kurac i roditelje i dete, buraz, znači nema šta da... Tu zajebem ti majku i dete. Jebote. Skočko, Što bi poznat ovoj maturi? Na protestu se priključili srednjoškolci bogoslovije. Otac bake praseta je ostavio svoju parohiju i parohijane u Holandiji da bi učestvovao na protestima protiv vlasti u Beogradu, dok mu sin hvali stanovima u Beogradu na vodi. Oče, što si mi izdao? Evo ne znam, gledaj, evo ne znam. Evo ne znam, brate. Jel moguće? Brate, sad treba ga pozovem da ga pitam komu grize obraze, jer ovde ne vidimo. Gledaj, ne vidimo ovde komu grize obraz. Što je rekao, da te se čeka ili... Dostavljač 1 do 10, iskreno nemoj da se ucavio. Dostavljač, iskreno... Sad je 7, ali radi na sebi. To ti je, brate, kod da ti je lik sa snajperom, da mi idu, brate. Ideš u pičku materinu, bre. Ti sam, brate. Ej, ostavi to, ostavi municiju, bez gađanja radim, ovde zarađujem. Ajde u pičku materinu. Šalim se, ljudi, dostavljač je 0,9, zato ne smijem da ga pokažeš. Šalim se, ljudi, šalim se. Ne, iskreno, dostavljač... I možemo dobijemo 360. Znači ja da dobijem 360. Ha? Lela, šta mi pokazuje? Ja. Pa ovak, pavite, guza 10 faca onako. Ne, dostavljač, iskren da budem, 11/12. Realno. Uskoro će i 12. Realno. Šalim se, pričam sam sa sobom, logično. A da, ali Leća, vidi ga kakav šmeker, brate. Bravo, Leća! Nego Kuk će da mu strada, ja se za to brinem. Ja, ljudi, jeste čuli, molim vas ovo? Čuo, brate. Šta, uskoro 12 godina, možda 12. rođen. What the fuck? Što svi pišete 12 godina? 12 ocena kao 11... Ne, nema 11 da puni 12, nego kao i 11-ica na 12-ica koliko je dobra. What the fuck? Šok bomba. Mene ću uhapsiti zbog ovoga što sam izjavio. Bože, sad čuje. Govore da imaš 12 godina. Lala. Ljudi, slušajte ovo, molim vas, sad je vreme da vam se unapred izvinim, zato što ovo sad kad budete čuli, ne znam da ćete moći ponovo ikad da slušate muziku. Slušajte. Gola se slikam, a čestitam Božić, to te triggeruje, al ti Ložić, Ložić, ne bi priznao nikad da ženio bi me za Božić, ne bi priznao nikad ortacima svojim da moj aktivizam vrlo aktivno bodriš. Motika, brat. Đavolski sam ja lepa, ne prilazi opija, posle đavo ti je kriv, upozoren si. Na meni piše okupado, To bi rekao jedan moj drugar, budžak. Budžak. Ne, jezivo, izvinite, molim vas. Baš se izvinjavam se opet, ponovo. Ložić. Treba da ugasim kanal posle ovoga. Jebem ti sunce! Brate, znaš koliko mrzim zimu? Em mi se nosit smrzo, em su mi se muda skupila i ne osjećam noge! Ja.
Kakve budale! Ej ga, deda Vraš što ga zove. Ljudi misle da ovo real ili fake? Jel fake ili cap? 100%. Kaže kolega zapisana nema listu. Tebra vidi se da je Deda Mraz boomer čim zove na Viberbu. Ne, bumerčina. Ja. Reci. Ako ne voliš zimu, za poklon kurac dobijaš! Bože. Buraz, mene bi izvukli napolje, moram da vam priznam. Pule za From. Odradili me čudovišta na forumu. Mene bi pobedili, majke. Ja bih izašao te, bra. Odmah da vam kažem. Ja bih izašao odmah, Buraz. Evo ga, I'm afraid I would fall for this one. Ovoga ćemo gledati isto dugo priču. Da, dobri. U manje od 20 seksualnih partnera. Ljudi, ovaj lik sad šta je ispričao, mene je zapravo naterao da se zapitam da li sam ja u pravu kad kažem devojka koja je bila sa više od 5 njih je GG, razumeš, kao ono, gotovo, nema, razumeš, publike za nju, razumeš, nema, znaš, prostora da nađe kvalitetnog muža i to. Ali Buraz, ovaj lik šta je ispričao, ima smisla, slušajte. Žene koje imaju manje od 20 seksualnih partnera mene ne zanimaju. Pa nisam ja potrošio 15 godina specijalizacije na polju kreveta i ženske anatomije da bi ja imao posla sa materima. Mene to ne zanima. Neću. To ostavite za ove nesigurne flekavce koji imaju problema s time, koji imaju problema s egom. Ja jednostavno želim profesionalke i to je to. Nemojte mi se javljati u DM ako ne ispunjavate minimalno ovaj kriterij. Hvala. Ne, čovjek je... Brate, ali Ivo je objasnio, majke je objasnio čovjek, brate, stvarno respekt. Tako da devoj... A gledaj, sve žene komentariš, lik ida, ova, 47 likova se pojebala. Ova imaš 70 km kurca iza sebe. Ova, Mirsada, Mirsada, brate, drugu stotku već gazi. Tako da ono... Željka Halupečki, gotovo, brate, ova se iz Lupečki koliko hoćeš. Ljubica Bajkanović kaže car, Ljubica se plaša pokaže profilno jer je svaki lik zna bukvalno u selu. Rada J92, ima istine u tome. Dana kaže care, Dana je izjebana, brate, 100%, pogledaj, brate, vidi, Lele, vidi, Bogorodica ovdje, a car je ovaj što priča tebra da žena treba što više se jebe. A sve žene mu odgovaraju kao to. Jeste vidjeli ovo, majke vam, Buraz? Investicija u sebe i baku je investicija koja se isplati. 20% ide Beverly jer je gotovo lik. Respekt! Gledajte ovo, molim vas. Ja ovo nisam verovao kad sam ovo video. Možda se smiriš ti malo? Get out! I didn't touch you. You were on my gun. Come and touch me, because my man's right there. Come and put your hands on me. I ain't driving crazy. You was on my goddamn ass. Gledaj se ovo. I went to another lane. Get out of my face. Lala što je prevrnuo, Buraz. Finiširo ga, bato. Glej, pa šta ga, žensko bre, brate. A žensko? Treba, brate. Oj, petarda, Buraz. Skupi noge bre, pička ti materija, ravaju si normalno. Daj stavi, gdje je tvoj... Tebra, gledajte ovo. Ravaju si normalno. Daj stavi, gdje je tvoj, ko je tvoj ono moj? Who are you? You. No, not me, you. Yes, I am you. Just answer the damn questions. Je li ovo tvoje ono moje? Ono je moje, pa. Ovo tvoje? Ovo je tvoje? It was at this moment that he knew he fucked up. Ja sam ovo pio. Evo ovo, bato, daj ga vam. Slatka ste bilo. Brate, najjači klip ikada.
Bio bato, a? A u Pečurki se probudila veštica te, bra. Veštica, posle live otišao da otruje Snežanu, gleda ovo, bra. Znaš kako su se mi smijali? Mora da Najjači klip. O, Bakuta, najjača. Javite se. Posla ovo, a? Ne, vidio sam ja ovo, iskočilo mi Tevra kad sam imao, ne znam, kad je bilo 500 lajkova. Tera, nek mi se javi ova Bakuta nekako, sve pisat ću ja, brate, Jelena Živko, pisat ću ti da počastimo Bakutu iPhone-om novim da može da gleda TikTokove kako valja. U materinu i vi i vaše gornjeva, gori Gaza, gori Srbija, gori sve. A sad vam je problem, sad gorite i vi, mami su vam jedan popet. Ja 3 puta ovaj. Ko je to rekao? Baka prate. Babak! Baba kralj, respekt, svi srce u četu za babu, idemo brzo. To je to. Brate, ubili su sve TikTokove, sat i 10 minuta nam je trebalo. Brate, 11.500 ljudi, pa nema šta, brate, ja content Ja muerto, ja sipam